Sećam se momenta, jedan jako bitan, mali, ali tako bitan moment. Meni je Nemanja rekao, ima jedan čovek, suprug moj, ima jedan čovek sa tvojom dijagnozom, neki Amerikanac, koji je imao još u gorem stanju kičmu, ne znam koliko preloma. Kičmenog stuba. Kičmenog stuba, pošto sam ja imala frakture na kičmenu pršinojima. Kaže, on se popeo na Kilimandžaro. Kilimandžaro stiže. Da, a ja volim da se takmičim, vala, rekao. Ali to je onaj moment što sam ja želela na Instagramu da postignem. Da oni znaju, ljudi, da postoji tamo neka jedna Anastasija koja se izvukla, šta god da je bilo, i odmah ti dobiješ tu nekako snagu. Ako se taj neko izvuko, i ja ću se izvući. Da se mi razumemo, to je ono što sam ti rekla o slačionici. Ti si šerovala svoje iskustvo. Nisi se ti izvukla zahvaljujući samo zdravoj ishrani. Ma kako? Ne, to je kompleksna priča. Kako sam, mislim, koliko kockice trebalo se poklopi da ja obolim, tako isto treba, po mom mišljenju, da se kockice poklope da budeš bolje, da ozdraviš. I ja sam išla i na hemoterapije i na transplantaciju koštane srži. A to sve, ta ishrana, taj trening, taj to je samo potpora. To je potpora, jer ako ti onako sa te strane nisi dobro, jer toliko je bitna ta glava, da bi se ti stvarno telo sluša našu glavu.